Samo mi reci kad si spreman da može. Evo, posle ovog teoretskog dela da nastavimo sa praktičnim. Potpuno ista tema, pa da vidimo šta možemo da unapredimo od onoga što smo radili do sad. Neke teme su nam već poznate i trenirali smo, pa da se pozabavimo malo u detalje ono što smo prikazivali. Što se tiče zajednice trenera, kad se gleda teoretski, to je onda lako pričati. Na rečima ima mnogo jakih. Ono što je najvažnije je držati disciplinu na treningu i uvežbavati ono što je planirano. Znači, ta organizacija ekipe je jako naporna i iziskuje mnogo vremena, mnogo rada, mnogo truda i trebalo bi se tim fazama pozabaviti u toku jedne sezone mnogo puta. Tek onda ekipa pravi ovaj napredak i prepoznaje se automatizacija pokreta. Tako da oni dogovori koje jedna ekipa ima ostvaruju se sa napornim treningom i sa velikim brojem ponavljanja. Idemo, momci, prvo za zagrevanje svako protrči par minuta sa loptom, titranje, jel, da uđemo mentalno u trening. Pokazno ćemo raditi kao jedan klasičan trening u kome uvežbavamo prelazak iz kontranapada u pozicioni napad i pozabavit ćemo se napadom, pozicionim napadom na postavljenu odbranu 6-0. Odlično, ajde podeli trojke, neka idu golmani kod trenera golmana, napravi trojke, idemo klasično za badanje, levi, srednji, desni, u više zona. Ajde. Idemo malo da otvorimo temu dodavanja, hvatanja u pozicionalnom napadu, kretnje, zaboda. Ajmo trojka, levi, srednji, desni, zabadamo prema golu, koriste ovdje deveterac. Može jedna lopta, tako je. Ajmo trojka, sljedeća. Može, može, Kovač, živni. Ajde, može, zabod, ide. Gledamo gol, nemoj na pamet. Koncentriši se, dodavanje, hvatanje. Tako je. Uvek razmišljaj o tome da ćeš napasti u momentu zabadanja. Odlično. Malko pojačamo intenzitet. Ide brže lopta. Slobodno promijeni čovjeka u sredini. Ajde, ajde, pomerite još napred malo, Mato. Tak. Odlično, idemo klasično ukrštanje sa levim bekom, pa onda pas dijagonala. Ajde, može. Tako. Samo sa levim bekom, pa pas dijagonala. Tako je. Ajde. Rogan i Kovač. Malo koncentracije. To.
odlično. Ajmo fokus kad radimo ukrštanje, srednji bek neka napadne u jednoj zoni na gol, promeni zonu bez tehničke greške, ukrsti, a ovaj što ide iza njega ne ovako paralelno sa golom, nego ramena, gol da bude između ramena i pas dalje. Ajmo. Može. Tako je. Promeni zonu, direktno na gol. To. Uvek direktno na gol. Odlično. Pogodi. Može ukrštanje desno. Isti princip. Tako je. Ukrštanje desno. Promeni zonu na gol. Odlično. Tako je. To. Samo bez tehničke greške, sigurno predaja u ukrštanju. Dobro, još veći fokus da se napadne na gol, idemo odvlačenje. Znači srednji bek, pravi napad, dobar pas, izvlačenje, široko, direktno na gol, pas dalje. Ajmo. Klasično odvlačenje levo. Napadni, tako je. Malo je duži pas, pozabavi se da bude pravi, tako je, odlično. Nemoj zaboraviti direktno na gol. I pri odvlačenju direktno, tako je, bravo. Super. Dobro, idemo duplo ukrštanje, krenemo desno. Znači duplo ukrštanje, krenemo desno, ajde. Ne žuri. Sačekaj da se završi napad beka, onda ideš iza njega. Tako je. Odlično. Pogledaj gol, Ratko. To, na gol. To, evo ga, odličan. Ide. Rogi na gol. Ako ne mora, nema titranja. Odlično. E, pazi ovako. Ići ćemo isto duplo ukrštanje, sada napadnemo prvo na levo. Znaš šta je najvažnije? Prepoznajte moment kada sljedeći igra treba da krene. Znači, napao si dobro, promenio zonu, to je pravi moment da kreneš. I u tom momentu računaj, kad si dobio loptu, jedini zadatak da napadneš gol tako da možeš da realizuješ. Znači, ideš na šut. Kad je on to završio, jel tako, nema realizacije, opet menjaš zonu, u pravom momentu krećeš, napadneš gol. Ajde, može. Krenemo levo. Tako je, gol. Opa, tako, žuriš, Ratko, ne žuri. Pusti ga da završi svoj napad. Tako je, odlično. Ajde. To, ajde. Na gol. Tako je, odlično. To. Super.
Odlično. E sad idemo još bolje čitanje tajminga. Ići ćemo back-back. I ove uvek namesti levorukog igrača na desnog beka. Da imamo pravu efektivnost. Znači, ako kreće Kovačević na ukrštanje, kada je moment kada ćeš krenuti, jel tako? Završiš napad, produžiš ovamo, spreman si da napadneš jedan na jedan. Ajde. Može? Back-back. Čitaj tajming. To ne liči ni na šta, Mateja Dodić. Potpuno nespremno. Mateja Dodić, ozbiljno da se uđe u trening. Nemaš napad, apsolutno nikakav. Napadni gol. Upotrebljiva lopta, tako je. Stefan da napadne isto. Napadni gol, kost posle ukrštanja. Pa pustiš loptu dalje. Tako je. Odlično. Čitaj tajming. Kad ćeš to krenuti? Tako je. Odlično. Gol. Bravo. Dobar, ajmo ovamo igrači. Napravit ćemo četiri ugla, može na ova crvena, jedna tamo, jedna na sredini i druga na sredini. Četiri kolone, svaka ima po dve lopte. Prvi čovjek i posljednji čovjek po loptu. Ajmo, ajmo, namesti. Dobro. E, ovdje gdje imamo uglove sa četiri čoveka, dve su lopte, tu gdje je tri čoveka, samo jedna lopta. Idemo u isto vrijeme, ide pas desno, sve četiri lopte kreću u isto vrijeme. Kad si završio, ovaj posljednji ti ukrsti od parketa. Razumemo? Pas u desno. Ajmo, može. Radi, radi, radi. Ide dalje. Dobar. Momci, zagrevanje, jel, ali treba već mentalno ulaziti u ozbiljan trening, nemoj pravimo tehničke greške, malo ima pritiska, zato što su četiri lopte, ali to nije nikakav problem. Idemo, isto u desno. Vozi. Odlični ste, odlični, bravo. Bez greške idemo. Super, bravo. Ovaj što ukršta pozadi, ne mora više od parketa, idemo slobodnu tehniku. Može oko tela, iza glave, kroz noge. Biramo tehniku, ali bez greške. Idemo. Super. Ozbiljno priđi u krštanju, Vuk Simić. Nemoj se šetkati, nisi na korzu. Tako je. Dobar. Ići ćemo u levo, pojačamo još intenzitet u krštanja. Znači, imaš dovoljno. Uradi kako valja. Najvažnije je pogleda iza ramena. Gdje je igrač? Nema ga tu. Drugo rame, bez greške pas. Idemo. Idemo.
Pogledaj na ukrštanju, tako je. Odlično, odlično. Može kapice. Fero, pomoći ćeš isto sa kapicama. Super. Odlično. Slušaj. Idemo. Pet dodavanja levo, pet dodavanja desno. Onda stanemo. Isto imamo ukrštanje pozadi. Brojat ćemo na glas. Znači, krenemo pet levo. Znači, jedan, dva, tri, četiri, pet. Pa vratimo odmah u desno. Pet komada. Ajmo. Jedan, dva, tri, četiri, pet. Vrati. Dva, tri, četiri. Odlično. Dobro, dobro. E, šta je važno? Ne spavamo, ne smijate iznenadi. Druga, treća, četvrta, već panika, op, vraćamo nazad. I daj to da bude kao prava ekipa. Znači, kad je došlo peti pas, odmah ide tehnički odrađeno. Ajmo. Jedan, dva, tri, četiri, pet, vraćaj. Tri, četiri, pet. Dobar. Jel možemo bolje? Malo zaspimo na ovom petom. Čim smo rekli pet, vraćaj odmah. Ej, idemo šest. Ide šest. Na šestom dodavanju ide ukrštanje, pa vratimo desno. Jel razumemo? Znači, šest levo, ukrštanje, šest desno. Ajde. Jedan, dva, tri, četiri, pet, ide ukrštanje, opa, vrati desno, jedan, dva, tri, četiri, pet, dobro, nemoj spavaš, otarasi se lopte, tako. Pripremi malo bolje. Dođi čabro ovde. Idi rogi tamo. E. Idemo šest levo. Ukrštanje. Šest desno dijagonala. Da završimo. Znači šest levo. Ukrstimo. Šest desno. Sve četiri lopte dijagonala. Može. Jedan. Dva, tri, četiri, pet, ukrsti, ide desno, jedan, dva, tri, četiri, pet, dijagonala, može voda, sjajni ste, bravo momci. Da postavimo, daj. Da, da. U visini trojke, jest. Peki, daj meni neki čunj. Evo ga, četiri. Tako. Idemo da pripremimo za sljedeću vežbu. Malo više intenziteta. Da, da. Jednu na sredini samo, Sale. Ne, ne, evo, može ova. Te neka tamo, tako je. Odlično. Pa uzmi ako ima još neka. Tako, da jednu ovdje na sredini, ovdje na trojku. Tako, odlično. Ovdje ne trebaju. Ovdje ne treba. E, tu jedna. Tu jedna na trojku i jedna ovdje. Da, da. Odlično. I može tamo jedno. Super. Može, momci, ajmo. Evo ti pero.
modeli se 2 na 2 ili 3 na 3 u 4 zone. Evo je jedna zona ovde do centra, pa sledeća zona ovde do centra. Evo je treća i evo je četvrta. E sad treba će nam markeri, momci. Da. Tu imamo 2 na 2, tu 2 na 2, 2 na 2. Ovde fali jedan. Ajmo markere da se prepoznajemo. Može. Jesmo podelili? Tu će biti 2 na 1, je li tako? Poješće vas kovač. Evo ovako, idemo momci, jer može neka krene u toj zoni. Treba u istoj zoni 3 pasa. Pa onda idemo uvek u desno. Znači iz te zone idemo u sledeću desnu. Pa onda tu 3 pasa. Ne može 2, ne može 1, nego 3. Je li tako? Prva ekipa koja će doći do 10 dodavanja. Dogovoreno. Znači prava odbrana, pravi napad, kreći se bez lopte. Može? Ajmo. 1, 2. Igraj. 1, 2. Igra. 1, 2, 3. Menjaj. 1, 2, 3. Ajmo, ne može 4, može 3 u istoj zoni. Ne, ne, brojao sam 3. Ajmo ovde. Baci loptu, baci u sledeću, nema kovač s kim. Ajde. Može. 1, 2, 3. 1, 2, 3. I ovde 3, 1. Sivi lopta. Jedan, dva, tri, jedan, dva, tri, menjaj, jedan, dva, odlično, sivi, dva, igra, tri, još jedan treba, igra, jedan, dva, odlično, tri, menjaj. Jedan. Sivi. Dobro. Kad dođemo zeleni do ove zone, pošto nemaš s kim, samo promeni dalje. Razumeš? Ajmo. Može da primi i da doda. Jedan. Dva. Tri. Jedan. Dva. Igraj! Jedan! Dva! Tri! Još jedan! Dobro, ajmo pet zeleni! Odlično, odlično! E, samo malo pojačaj kretnju bez lopte. Slušaj, možeš da biraš desno ili levo. Znači koju hoćeš zonu. Idemo na 12 dodavanja. Ne 10, nego 12. Ajmo. 1, 2. Počećemo od početka, nismo brojali prvi. Ajde, može. Jedan. Dva. Zeleni. Može. Jedan. Dva. Bravo, odbrana. Tri. Jedan. Dva. Tri. Samo protok, kovač. Ajde.
Radi, radi, bravo majstore. Ajde. Jedan. Ideš dalje. Faul. Može zeleni, faul. Uđi u zonu, uđi u zonu. Tako. Ajmo. Faul. Imamo jedan. Dva, tri, menjaj. Jedan. Dva. Odlično. Ajmo sivi. Pet komada. Može zeleni, krenemo s loptom, idemo posljednju. Slušaj, kad prebacujemo iz zone u zonu, uvek pas iz skoka. Znači, ovi idu normalno, jel? Samo posljednji pas iz skoka. Može? Može. Sivi. Jedan, dva, tri. Iz skoka. Jedan, dva, tri, ka, bravo. Jedan. Zeleni, nije skočio, zec. Ajmo. Posljednji pas. Može. Jedan. Dobro, dobro, nastavi. Ajde. Ne, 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 samo ovaj za njim. Faul sivi. Predzadnji kad se baca u drugu. Taj mora iskok. Da, nisam pravi. Može. Ajde. Može preko. Ide. Jedan. Odlično. Bravo. Igraj. Dva. Sivi, igraj. Jedan. Zeleni. Može. Može treći. Tako je. Skoči. Ajmo sivi. Jedan, dva, tri. Bravo, Podunavac. Igraj. Bravo. Jedan. Dva. Tri. I skoka. Tako je. Jedan, dva, to, to, igraj. Jedan, dva, tri, menjaj. Odličan. Igra. Faul. Ajde. Dva. Može voda kratko, sklonimo čunjeve, idemo golmane, a zagrejemo. Sklonimo čunje. Odlično. Dovoljno smo zagrejani. Malo još ruku za golmane. Može, Beli. Idemo šut za golmane. Stavit ćemo dve kolone. Ajmo dva golmana koja ti ne rade, neka stanu ovdje, jedan levo, jedan desno, ovdje blizu. Stanemo ovdje na levog beka, tamo na desnog beka. Idemo pravo u ruke, klasičan obilazak prema sredini. Direktno u ruke, jedan sa leve, jedan sa desne, znači klasičan obilazak prema sredini. Samo traži tajming kada treba da kreneš. Razumeš? Znači kad je on završio pravi tajming za golmana. Idemo, može. Ide, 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 brže, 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 da ne čeka, brže, brže. Tako je. Odlično, odlično.
Tako je. Možemo sigurno malo da ubrzamo, stići će to golman i menjaj golmana, je li tako? Znači, ranije kreni, kako, hej, kako se ruka zagreva, pusti šut slobodno, ajmo, može. Ajde, ajde, ne čekaj. Tako je. Dobar. Odlično. Idemo, klasična finta, šut je gore dole, gore dole. Znači glava, noge, glava, noge. Ajmo. Može. Klasična finta, tako je. Brže, brže da ne čeka. Dugo čeka, pripremi ranije. Gledaj gdje šutiraš. Gore dole, gore dole. Dobro, skupi se ovdje. Imamo jako jednostavnu vežbu, jel tako, ali već počinjemo razmišljanje o tajmingu, kad treba ući, kad treba šutnuti, gdje treba šutnuti, jel? Sve te informacije moraš pokupiti da budeš koncentrisan kad čekaš, jel? Kad je tvoj red, to mora biti u momentu koji pasuje i mora biti pravi šut gdje treba da se šutne. Jel dogovoreno? Ima hrpa šuteva 30-40% koji ne liče na igrače vašeg nivoa. Ajmo. Ide bolje. Jedan gore, jedan dole. Jedan gore, jedan dole. Ajmo. Može. Pinta i gdje treba. Opa. Šut, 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 šut. Tako je. Šut. Šut. Odlično. Odlično. Mnogo je bolje. Ne može dva dole. Znači, jedan gore, jedan dole. Idemo levo, desno, gore, isto iz finte. Pogodi, sad je već teže pogoditi. Idemo. Ubliži. Ubliži. Dobro, ubliži. Idemo ponovo. Tako je. Pogodi. Odličan, odličan. Tako je. Simuel, to šut. Super. Tako je. Tako je. Skupi se opet. Imamo umjesto klasičnog zagrevanja golmana uvijek mogućnost da igrači aktivno rade, pogotovo kad se radi o napadu, tajmingu ulaska, kakva finta. Nema navike kod nas, kod naših igrača da treniraju tehniku u ovoj fazi treninga. Znači, kad se radi za golmana, igrači ne prepoznaju da i oni mogu raditi, jel? Dovoljno smo zagrejani, može se uraditi dobra finta. E tako, imali smo klasičan primjer, recimo skočio si pa si gurnuo loptu, nisi šutnuo, jel sećaš? Tako, znači pravi šut, oprsti, golmani su spremni već, radili su sa belim dovoljno dugo, znači u pravom timingu. Finta, prava, tras, sljedeći u sljedećem momentu da sačeka golmana kad treba, tras gdje treba. Ajmo, treniramo šta mi treba. Ide, može. Tako je. Odlično. Cepaj, cepaj. Cepaj šut. Pogodi, pogodi. Pogodi. Opet guraš, Simo. Daj pusti šut. Odlično, Taske. Tako je, Zec. Bravo, momci, bravo. To je već mnogo bolje. Jel se slažemo da i Perke i Mrda mogu brže? Mogu odraditi brže. Ajmo, izvodimo. E, slušaj sad, umjesto klasične finte ide finta bez lopte. Znači, baciš mu, finta bez lopte, šut. Ajmo, može. Tako je. Drmaj, drmaj, kasniš. Kasniš, brže, kasniš.
Bliži! Dobro. Imali smo dogovor dole, bliži. Nismo čuli. Sad ćemo popraviti. Ide na Savu. Ne, pa dobro, odlučit će treneri, nećemo pustiti golmane da odluče. Slobodno dole, bliži dole. Idemo. Bez lopte finta, tako je, odmah ide. Pogodi, super. Ajmo Savo. Dule, mora dole Dule. Dobro. Evo vidimo klasičnu neobučenost igrača, imamo dva igrača koji ne mogu da pogode u punom trku tu gdje treba da se pogodi. Znači, dodali se još jedan element tehnički, propada onaj najobičniji. Dobro. Idemo slobodno bliži. Isto finta bez lopte, slobodno bliži. Može. Tako je. Super. Trmaj. Odličan. Pogodi. Tako je. To. Bravo. Bravo i Perić. Odličan. Dobri. Super. Idemo isto. Finta bez lopte. Slobodno dole. Može levo, desno, dole. Ajde. Cepaj. Nema više promašaja. Bravo, Savo. Bravo, Podunavac. Tako je. Odlično. Odlično. Idemo, završimo. Ide ceo gol. Koliko imamo šuteva, prebrojimo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Stefan Dodić, koliko ćemo dati golova? Od 15 slobodan ceo gol. 10. Odlično, se slažemo. Imamo 5 po minusu. Ako damo 9, 5 slekova. Može. Ide. Finta bez lopte. 1-1. 2-2. 3-3. Ne ulazi toliko. 4. 5. Bravo. 6. 7-6. 8-7. 9-8. 10-8. 9-10. 12. Odlično. Bravo, momci. Može voda. Sljedeći put nemoj da podceniš. Stefane. Kaži slobodno 13 sljedeći put. Sljedeći put kaži 13 od 15. E, idemo na ono što nas zanima. Golmani na oba gola, podelimo se u trojke. I imat ćemo Dule sa markerom ovdje na 9 metara i imat ćemo Vuk Simić na centru sa markerom. Odbrana. Ajmo, namesti trojke na 6. Ovdje si na 9. Ovdje na 9. Tu oko crvene, jel' tako? E, damo loptu golmanu, krećemo na prvi signal bočne kretnje u odbrani, jel? Da preletimo
imamo situaciju 3 na 1 u prvoj zoni, 3 na 1 u drugoj zoni, tamo realizacija. Može, kretnja. Ajde, ajde. Ide, brže. Tako je, brže, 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 radi sljedeća. Vrati Dule. Ajmo gol. Vozi, vozi, vozi. Bez tehničke greške, brže, brže, brže. Tako je. Odlično. Ide. Tako je. Super. Bravo. Ide još jednom, ostaneš tu, ostaneš tu. E, momci, pričali smo o tome, počinjemo polako, a radimo kontranapad. Kos, Miloš, da se ozbilji. Kontranapad radimo od ove zone do sljedećih 9 metara. Mora ići munjevito, bez tehničke greške. Jednog čoveka koji ometa nije problem. Ajmo. Ide. Brže, brže, brže. Tako je. Ajmo, bolji pas. Kreći. Tako. Super. Kreći. Bravo. Kreći. Tako je, odlično. Super. Ajmo, ova zadnja trojka, uzmite markere i prođite tamo u odbranu. Sima, promeni sa Duletom. Ratković, promeni sa Vukom. Posljednja trojka, uzmite markere i idite tamo na 6 metara. Damo loptu Savi, na pisak, nema više ovo odbrambeno, nego da prođemo ovako kako smo prošli 3 na 1, pratiš tu do ove trojke košarkaške, idemo tamo 3 na 3. Ajmo. Može. Odlično, radi sa tu. Tako je, bravo. Bravo, Mato. Ajmo sljedeća. Vozi. To, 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 to. Odlično. Radi. Super. Bolja završnica. Ide. Može, može, može. Vozi. Dobro, idemo još jednom. Još jednom. Ajde, brže, brže, brže. Radi odbranu. Te si našao da nema u rukometu faula. Kreći. Igraj odbranu. Tako je. Ide sljedeća. Vozi, vozi, vozi. Tako. Odlično. Dobar. Ide još jedna. Nastavi, nastavi, nastavi. Dobro. Ide Vuk Simić ovdje, Ratko tamo. Posljednja trojka na suprotnu stranu. Skupimo se ovdje, a se dogovorimo šta treba ispravimo. Posljednja trojka ide tamo na onu stranu. Samo da se dogovorimo. Evo ovako, momci. Znači, već počinjemo, razmišljamo. Brzo smo prošli ovu prvu zonu gdje nas jedan pivot, recimo, ometao, jel? Posle ima još neki čovjek koji je možda pošao da se zameni, ometao nas u sljedećoj zoni. I onda dolazimo u ono što smo pričali. Imamo brzu proveru da li je ova zona dobro postavljena ili nije. Sad imamo 3 na 3, jel tako? Samo proveri brzo, dođi tu, možda uradiš jednu fintu, prošao, nisi prošao, stani i odigraj pravi pozicioni napad. Imali smo baš, čini mi se, kod Stamenkovića situaciju da si napao, pa si forsirao da završiš, a nema potrebe, i ispali su koraci iz toga, jel tako? Znači, provera, mirno, ide napad. Ajde, može. Na centru. Evo ga, ide Čabrilo. Ajde, ajde, Čabrilo. Možemo.
Samo da namesti čabrilu. Idemo. Pređi ovo brzo. Bez greške. Tako je. Proveri. Evo gledamo, Simić nije proverio. Nema pouzdanje da krene. Odlično igra. Super. Ide sledeća. Kreći. Proveri. Tako je. Odlično. Namesti. Namesti. Polako. Promisli. Pa idemo pravi napad. Ide. Odlično. Bravo. Provukoše se nekako. Može još bolje. Idemo. Vozi, vozi, vozi. Ide, ide. Dobar, dobar. Ide još jedna. Brže, brže, brže. Promeni. Nije loše, nije loše. Ide. Dobro, ide sledeći. Vuče, malo pre nisi pogledao, sad je tehnička greška. Ide, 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 ide. Tako. Super, bravo, Kos. Samo bolja realizacija. Kreći. To, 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 brže, brže. Tako je, proveri. Bravo, Rogi, namesti kad treba. Dobro, skupi se. Odlično. Jesmo zadovoljni, zadovoljni kvalitetom, momci. Onako mešano je, jel tako? Neko napadne dobro, neko ne razmišlja. Imali smo i Cepelin jedan koji je super, a ima da bacimo tehničku grešku, jel tako? Znači, treba se fokusirati na kvalitet stalno. E, ajmo ovako, ići ćemo jedna trojka u odbrani, jedna trojka u napadu, a tamo na suprotnoj strani stoji Rogan i brani ga Tasić. Ajmo, vas dvojica odmah tamo. Ovde trojka u napadu sa markerima, jedna trojka u odbrani sa Sivim. Može. Ajde. Namesti prvu trojku, ajde. E, ovako ćemo. Ajde, Čabro, malo brže, opet smo te čekali i sada i malo pre tamo. Moraš malo brže, ako ne shvataš, ideš u korner. Pa neko ko shvati. Idemo ovako, ej. Radite klasičan pozicioni napad. Znači, napadamo 3 na 3. Kad završite napad, jel tako? Odmah ide kretanje, pokupiš loptu, ako nema ove koja ti je najbliža, i izbacuješ njima, radite 3 do 3, 3 na 3 do crvene linije. Jel razumemo? Znači, da bude prijem na srednjem, levom ili desnom, do crvene linije i onda odustajete, razumeš? E, kad smo prošli njih, idemo tamo protiv ovoga Tasića da se da pas na pivota bez obzira. Ajmo, može. Jesi razumeo, Rogane? Ide pas na pivota. Mora, mora pas na pivota. Vozi! To, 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 to! Tako je. Ide, ide, ide. Radi, Rogi. Tražiš momena. Tako, bravo. Ide sledeća trojka. Ajde. Može. Tako je. Samo do crvene pokrivat. Može, može. Vozi. Ide, ide, brže. Pravi, Rogan, tajming. Tako. Dobro. Kovačević da se probudi. Kovač, probudi se. Pas na pivota tražim. Tako, tako. Ajde, ajde, ajde. Vozi, bliža lopta. Ide. Evo ga. Ide, ide, ide. To. Dobro, idemo još jednom. Izmešaj malo napad, neka idu tri beka ovde koji će malo bolje... Ne, ne, probi... Da, ako imaš kontakt, napravi protok. Tako je.
ali samo računaj kad to treba da se nađeš u pravom tajmingu da ti oni mogu baciti loptu. Ne žuri, Rogi. Još jednom samo pivot. Idemo. Može. Bravo. Bravo. Ajmo, cepaj. Ide. Vozi, vozi, vozi. Pazi. Moraš paziti. Ajde. Dobro, dobro. Može bolji pas. Ide dalje. Odlično. Ide, Perke. Traži. Evo ga. Povuci. Tako. Tražimo pivota. Tako je. Odličan. Ide još. Odlično. Cepaj. Ide. Lopta. Opa. Kreći se. Tako je. Protok. Brže. Namesti. Idemo pivot. Tako. Skupi se. Odlično. Evo, imali smo početnu bez odbrane, jel? Samo je branjen pivot. Da počnemo da razmišljamo čim idemo u kontranapad, uvek su opcije prvo pivot, jer su oni najbliži realizaciji, jel tako? Ako se desi da se otvorila šansa, a on će raditi, gde si, Rogane? Radit ćeš stalno sa tajmingom gde da uđeš u prazan prostor, nemoj da nam to promakne. Znači, kad smo prošli ovu prvu zonu, uvek ima ideja da se baci pivotu. E, sad je tu jako važno, momci, sad ćemo ići ovih trojica koji su napadali, vraćaju se nazad, pa imamo 4-4. Tako, ide realna situacija. Ti i dalje čekaš da se ubaciš u pravi prostor gde može, prekontrolišemo ima li njega, ima li druga mogućnost da se nešto nisu dobro namestili, proverimo to, nije prošlo, ide pozicioni napad. Ajde. Može. Simče, Simo, organizujte da jedna trojka ima markere. Tako. Ti si me sigurno razumeo na šabačkom. Nisi me razumeo. Da jedna trojka ima markere. Da. Ajde. Ajde, ajde, bolji napad. Tako je, Kovač. Vozi. Idemo. Vozi. Proveri šta imamo ovamo. Brže, brže. Brže. Dobro. Evo ga, bravo. Dobro. Dobro, dobro. Loša odbrana. Kao danci vučemo do kraja. Super. Idemo sljedeće. Tako je. Ide. Ajmo, Savo. Biraj. Odlično. Proveri, proveri kako su se vratili. Super. Ide. Tako. Dobro. Idemo još jednom. Ne moramo završiti u ovome ako nije dobra šansa. Ako nije dobra šansa, pozicioni napad. Ajde. Tako, tako, tako. Odlično. Napadni kako valja. Bravo. Ide, ide, evo je Mato. Ajmo, vozi. Pritisni ih, igrač više. Tako, dobro, dobro, bez tehničke. Malo nam je ovo boljka u našem rukometu. Da nismo savladali hvatanje, dodavanje u punom trku. Ajmo. Tako je, vozi, brže. Bravo, bravo, Dule. Odličan, Dule, raširi. Proveri, proveri. Tako, proveri.
Super, organizuj, polako, ne žuri. Bravo. Dobro, skupi se. Mora se stalno tražiti da se dostigne onaj maksimum koji je moguć od ekipe, je li tako? Da se ide što je brže moguće, ali da to ne prouzrokuje tehničke greške. E sad, vidljivo je ovdje da imamo malo problem kad smo se zatrčali, da ne prepoznajemo kada pritisak treba da prestane. On bi trebao prestati onog momenta kada odbrana ima kontrolu, je li tako? Onda se prelazi u organizovan napad, je li tako? E tu nismo imali rješenja. Stojimo pa nemamo neki dogovor. Kad je tako, uvek čovjek koji je po formaciji srednji bek preuzima odgovornost, idemo klasično ukrštanje ili pozoveš duplo ili bek ili šta već hoćemo. Idemo, u jednoj ekipi je Simić, ići će Zečević, ide Stefan Dodić, ide Podunavac, ide Mateja Dodić i ide na pivota Rogan. Napravi ovdje odbranu, 6-0. Ovi napravi jedan napad. Da probamo ovo u situaciji 6-6 i korigujemo detalje da vidimo šta se može ispraviti. Znači, neiscrpna je mogućnost šta sve možemo probati. Ovdje je bilo 3-3, može 4-4, može 5-5. Evo sad idemo već u 6-6 situaciju, jel tako? Nemoj me pitati, molim. Znači, idemo 6-6 situaciju. Momci, fokus na ovo što je brže moguće, jel vi se vraćate disciplinovano kako smo tamo gledali. I procena, može li se završiti u kontranapadu ili pozicijom. Ajmo. Ajmo, pravi napad, odlični ste, bravo. Tako, evo kazna, ajde, vozi. Tako je. Odlično. Evo vidimo, već smo kao mašinerija, kad se napravi tehnička greška, odmah ide kazna. Odlično, momci. Ajmo napad zeleni da se poboljša, da nema tehničkih greški. Idemo dalje. Organizuj bolje napad, Čabrilo i Kos. Napadni, nisi, tako. Odlično. Prođi, idemo. Vozi. Mateja Dodić zaspao. Idemo dalje. Tako je, bravo. Proverimo. Gubimo ritam zbog toga. Sljedeća će biti dobra. Tako, kvalitetan napad, idemo. Super, radi. Bravo, Zec. Dobro, nije loše. Ajmo da ispravimo ove greščice koje smo imali. Prvo odbrambene, da nam se prošeta čovjek u centralnoj zoni, dođe do 6 metara. Mora jača odbrana. Prebrojavanje, Zec, Rogi. Ajmo, prava odbrana. Dobra priprema, stameni. Ajmo. Tako je. To. Ajmo, Savo, ide. Gledaj. Proveri. Brže. Tako je. Odlični. Ajde, skupi se. Super. Moramo biti vrhunski u procenu. Tako, nikad potez više.
to je fenomenalna slika kad se to vidi. Pogotovo ljudi koji poznaju ručnu gledaju, oni to tako vide koji ima potez više, a ko je to uvrstao da ide lopta kao na filmu. Prelepo gledati kad ide brzo, je li tako? Znači, uvek se podredi tom interesu ekipa da napravimo najbolju moguću šansu. E sad, ako nismo prošli na prvi napad, sad ćemo tražiti konkretno da ovi zeleni trče kao nikada do sad, je li tako? I imamo one dogovore da što pre oformimo 6-0 i u zoni gdje je lopta da napadnemo na 12-13 metara. Sad ćeš vidjeti kako oni već imaju problem da to savladaju. Znači, nemoj da se desi da vratili smo se pa smo napadali čovjeka na 12-13 metara. E sad, nije prošla prva. Uradi još jedan višak. To je neobjašnjivo zašto odbrane prave grešku, ali prave je u produžetku kontranapada, jel? Prave je. Proveri ih sa još jednim viškom. Nije prošlo, pravi napad, dogovoren, šta je, može se napasti ono što smo gledali. Jedan put, malo, drugi put, treći, šansa mora biti. Idemo. Odlično izgledaju momci, već potpuno zrelo razumeju svoje zadatke. Ima i dovoljno vremena do takmičenja za sve detalje da se usaglase, da se fizički doteraju na nivo koji treba da budu. Idemo. Ajmo, suprotstavi se, prava odbrana. Idemo, Perke, nema jeftinih golova. Cepamo, Rogi. Tako je. Skupi. Odličan. Ide. Brz centar. Tako je. Vozi, vozi. Tako, proveri. Dobro. Mirno, mirno. Tako je. Dobro, dobro. Dešava se greška svakom. Pravi napad do gola. Odličan. I neverovatno Simić koliko je pouzdan. Bravo Simo, ajmo skupi se opet. E sad kad već radimo taktički trening, onda se mora insistirati na preciznosti, jel tako? Ovdje je, po meni je užasna odbrana 6-0, gdje znamo da je Tasić fenomenalan šuter i čovjek ima i visinu i pravi tajming u izbačaju, ne sme se dozvoliti. Mi nešto kao naplašujemo sa izlascima, a kada šuter dođe u centralnu zonu na 9 metara, onda ne izađemo. Jel tako? To su nedopustive greške. Znači, prvo odbrana, ona je uvek, ona donosi medalje i titule, jel tako? Prvo ona, pa onda ovo. Imao si ovaj jedan pas koji je u ruke, jel tako? To korigujemo, te sitne dečije bolesti da se sklone, idemo. Ajde. Može, može. Još ova pa menjamo. Ajde. Jesi li ga promislio, Čabrilo? Potrajalo je, ajde. To. Prava odbrana, Podunavac. Tako je, bravo. Ide. Jače. Opet kod tebe, Puče. Vozi, Savo, ide. 6-5, brže. Tako je, Stefane. Bravo. Ajde. Dobro. Odlično. Promenit ćemo Tasića sa Zecom. Promenit će Ratković sa Roganom, Nešić promenit će sa Dodićem, ide Dule Šmigić sa Simom. Ko Stefan Dodić. Odmori malo, Stefane. Odmori. Napornu sezonu si imao. Ajde. Idemo, momci, da se pojača odbrana, Kos, Ratko, ajmo, Taske, cepamo, može.
Odlični, vozi, vozi, brz centar. Idemo. Tako je, bravo za krila. Bravo. Dobro, dobro. Idemo još jednu pa ćemo korigovati. Taske nije loša šansa, ali efekat ti je katastrofalan. Kad si uzeo odgovornost, to mora biti realizacija. Jel' tako? Video si procena tamo, 70% skoro. Znači, od 10 pokušaja, 7 golova. Može? Tako je, brani. To, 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 namesti opet. Super, namesti. Ide, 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 ide. Bravo. Dobro, skupi se. Evo vidimo onu klasičnu boljku igrača, da kad se trenira jedna faza, vrlo brzo se zaboravlja druga. Sad nema fokusa na odbranu. Kad smo trenirali odbranu pre par dana, ona je bila fenomenalna, ne možeš prići. To je bilo čudo od kvaliteta, sada toga više nema. Šutiraju nam šuteri iz centralnih zona sa 9 metara, golmani su na strelištu, to se ne sme dozvoljavati. I onda se takav trening može stalno raditi, da se povežu dvije kvalitetne zone, ove faze. E sad ovako, pređe ona malo delikatniji zadatak. Idemo da ovo uradimo dva puta, jer obično se zaboravljamo, jel? Kad jednom protrčimo i vratimo se nazad, onda zaboravimo glavne zadatke, jel? Idemo odbrana, odradimo polu kontru ili kontru direktnu, ako nismo prošli ide pozicija, vratimo se opet odbrana i to još jednom, pa ćemo stati opet. Ajde. Momci, moramo poboljšati odbranu. Može, može, Stefana trojku, ajde. Bravo, vrati. Vozi. Ide. Spretnije, golmani. Ide. Tako je. Ide pravi napad. Bravo, bravo, bravo. Gradi, gradi, gradi. Gradi. Još, još, tako je. Odlično, pa ide drugi pokušaj. Evo ga. Vozi, vozi, vozi. Brani polu kontru. Prekini. 9. Zaboravljamo da sačekamo ekipu protivničku na 12 metara. Više je nego potrebno da im izbacimo ritam, sigurnost u dodavanju. Ide nova odbrana, prva nije bila dobra. Primili smo gol, a nismo ga dali. Devet. Još bolje, Ratko, moraš na vreme krenuti. Jel tako? Čitaj, nemoj spavati. Odlično, Perke, vozimo. Ide. Proveri. Proveri. Tako je. Dobro, dobro. Neka se zameni Stamenković sa Stefanom Dodićem. Sastavi se ovdje, dođi. E.
Idemo prva ekipa do tri gola. Znači baš realna tuča, fajt da bude u odbrani. Opet zaboravljamo šta treba. Stanković, gde si? Ideš na trojku u odbranu. Ko je ovamo bio na dvojci? Kos, tako. Vučeš na levog beka, ti ćeš primati loptu. I nemoj zaboravimo, ići ćemo, nismo probali u kontranapadu bek ukrštanja. Znači da imamo jedan dogovor, do sad smo imali samo slobodnu igru, ajmo, pošto nismo tako sigurni, idemo bek. Odustani na vreme, nemoj vući po svaku cenu, jel tako? Ako se može dati gol, super je kao ovo. Ako ne, odustanemo pa idemo organizovan napad. E, momci, jako je važno da ovi sivi na koje imamo fokus, da dobijaju utakmice. Znači sad se igra do tri, ne zanima nas odbrana, mora funkcionisati. Ovo napred mora imati puna koncentracija. Ako treba tri organizovana napada, je li tako? 3-0, 3-1, maksimum 3-2. Ajde. Može. Sudimo sve normalno. Perke i Savo Zekić, samo jedna lopta. Ta sa kojom igramo. Evo da vidimo samo isečak. Kako to funkcioniše u utakmici, idemo ovdje na rezultat, koja ekipa će dobiti prvo tri razlike. Zaboravih da kažem Rogan i Ratko da se promene, izvini. Promeni Rogi. Tako. Imate hendikep da krećete u odbrani, njihova je prednost. Nije problem. Sredit ćemo to, Savo, jel tako? Sredit ćemo. Prva odbrana. Idemo. Ajmo Dule. Ide Stameni, ajmo Rogi. Tako. Super. Jedan nula. Vidimo najjednostavniju moguću grešku u odbrani. I drugi igrač ne izlazi na šutera. Dva nula, ide, brzi! Vuci, proveri! Bravo! 2-1. Ne sme ti se desiti još jednom ista greška. Jel' tako? Uveo si ekipu u problem. Moraš igrati odbranu. E, ova nam je odlučujuća. Ili gubimo, ili stižemo. Tako je. Još. Bravo. Super. Bravo, vozi. Proveri, tako je. Odlično. Bravo momci. Evo klasičan primjer. Proveravaju do kraja. Pa naprave višak. Bravo Nešiću, mnogo važan gol. E sad je, biti ili ne biti. Iza zelene, iza sive. Bravo za Kosa, bravo za Stamenog. E sad, momci, idemo, Rogi. Tako je. Deveterac. Odlično, Podunavac, nema više greške. Odbitak, idemo. Vozi. Tako. Napadni gol, Dule! Dobro, super ste, bravo. Imao si priliku, velika šansa, 1-1. Dušan Šmigić. Gradi, ovo je pobednički. Bravo. Ajmo, voda, bravo, momci. Evo ovdje je tipičan primjer uz čeličnu volju, dobra odbrana.
kvalitetna odbrana golmana. Ovamo smo proverili u jednom kontranapadu da li ima postavljene zone. Dva put se pokazalo da je nema, dobra realizacija. I na kraju saradnja sa pivotom u pozicionalnom napadu. Evo, kratak isečak 3-2. Sad to na treningu možete raditi na različite načine. Može da se igraju periodi dva puta po 5 minuta, pa vući sve do 15, tako koliko ekipa možda drži koncentraciju. Ali insistirati na kvalitetu, ne dozvoljavati igračima da dišu, stalno disciplina. Nema prekidanja dogovora. Ako smo rekli da se vuče polukontra, nema stajanja. Ako smo rekli da se ne uzimaju loše šanse, polako sagradimo napad, prelaz taj je jako važan. Idemo na sljedeću temu, napad na 6-0. Evo, već smo je malo započeli, pa samo nadograđujem. Ista. Dobro. Odlično, momci, idemo, prelazimo na sljedeću temu, napad na 6-0. Ići ćemo opet Zečević na levog beka, ostaje Podunavac. Sada ćemo staviti Stamenog na srednjeg. Ide Rogi, Sima i Mateja Dodić. Ajde, napravimo šestorku u napadu. I najmotivisaniju, Sale Brković će pomoći da napravi najmotivisaniju odbranu. Također 6-0. Uvek koristimo našeg prvog saradnika da kvalitet u odbrani, ako treniramo napad, da kvalitet u odbrani bude što realniji i da liči onome koji je na utakmici. Idemo, momci. Ajmo. Ne, ne, nisam. Napad sam rekao. Evo, vidimo, ovdje je klasičan sindrom naših ekipa. Traži se da se krene vežba, tu je pričanje, tu je dezorganizacija. To se sve vremenom stavlja na mjesto. Znači, mora se zahtevati efektivnost treninga, minuta koje koristimo. Ovo je klasično, evo, to mora se ispraviti. Idemo. Prva tri napada pa korigujemo. Može. Ne, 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 samo poziciono 6-6. Idemo. Bravo. Deveterac. Idemo dalje, idemo dalje. Ovdje vidimo klasične kvalitete našeg levog beka Zečevića, odličan šuter. Može da napadne izvrsno 1-1 i u jednu i u drugu stranu. Vežbali smo to da se koriste kvaliteti koje imaju. Idemo. Evo ga. Odličan. Još jednom prikazuje sav kvalitet koji ima. Znači, ono što smo gledali kod Danaca, jedan klasičan polaz, jel, pa igrač rešava 1-1 i iz toga ima kvalitet da završi ili da pusti dalje. Tako, tako, tako. Namesti, nema žurbe, polako, osmisli. Dobro. Ovdje vidimo da je prvi napad zbog dobre odbrane, bravo Sale, odbijen prvi napad. Drugi napad nije dobro osmišljen, pa je šut srednjeg beka preko dva bloka. Ićemo korekciju i sa njima posle toga. Dobro, skupimo se ovdje. Evo, tri napada da korigujemo.
Dobro, dobro, ajmo sada se dogovorimo. Dođite, momci, dođite. Da, da. I svi momci, ajmo. Vuče, učestvuješ u reprezentaciji, dođi, molim te. Nemoj da, znači, korekcije koje pravimo, pravimo za sve. Ako budeš zamenjen u napadu, treba znaš šta radiš. Evo ovako, imali smo tri prva, je li tako? Prvi je bio fenomenalan, gde je Zec? Pošao si prvo jedan na jedan, nije prošlo, na levom beku, pa si prošao na srednjeg beka, pa si uradio jedan na jedan, zabio gol, je li tako? Super. Išao je sljedeći. Imali smo prvi pokušaj, čak se i ne sećam iz kog polaza, nije ni bitno. I došli smo da smo odbijeni, odlično radi Sale, odbrana motivisana. Došlo je do drugog pokušaja, kakva ti je realizacija bila? Totalno nerazmišljeno. Znači, mora srednji bek preuzeti organizaciju za odgovornost za organizaciju. A ne on da uđe u realizaciju, najmanji čovjek. Verovatno ima dobar šut, ali ne može preko dva najviša u bloku. I imamo ovu treću koja je katastrofalna, već pada koncentracija, je li tako? Desni bek uzme i titra loptu, zaleti se i šutne golmanu u stomak. Znači, to su nedopustive stvari. Kad smo se dogovorili prvu stvar, ako smo srećni, odbrana nije dobro pripremljena, proći ćemo. Nismo prošli, ide sljedeća prava organizacija, nismo ni tu prošli, pa sve do pasivnog dok se ne otvori šansa. E sad, šta je važno? Nemoj zaboravimo da koristimo kvalitete koje imamo. Imamo, ja to potpisujem, najbolje pivote u Evropi. Ja nisam video ni u jednom napadu da je iskorišćeno 2 na 2. Imamo fenomenalna krila. Raširi igru do krila. I prijavite se Mateja Dodić i Sima, slobodno učestvujte 1 na 1. Znači, nema ovog starog rukometa samo 3 beka, jel tako? Pa ćemo mi rešiti. Koristi krilo, koristi pivota. Ajmo. Može. Idemo, idemo. Razumeo si, Mirko. Mirko Podunavac, razumeo si. Nemoj je dva put istu grešku. Ajmo, ajmo. Ne, ne, samo. Ajmo, ajmo. Ajde! Evo ga Stefan Blista u odbrani. Tako je. Tehnički rešimo. Avanturista. Ne promišljam pas na pivota. Idemo dalje. To je već druga greška Stamenkovića. Kad se vidi da je tako, odmah se menja u utakmici. Bravo, bravo. Evo, ovdje vidimo kvalitet levog beka, kvalitet pivota. Dobro, promijenit ćemo Stefan Dodić i Stameni. Odlično. Bravo Rogi, bravo Zec. Samo strpljivo, momci, nema pogrešnog dodavanja, loših izbora. Tako je. Odlično. Širi, širi. Opa, ide. Dobro. Bravo, bravo. Odlično. Ovdje klasična kreacija Stefana Dodića, jel? Razume da ne možemo napraviti višak, pozove krilo unutra, svoj individualni kvalitet, vidi pivota i to je to. Bravo za Dodiće. Ajmo, vozi, bravo, izvanredno, izvanredno. Idemo još jedna. Evo raspoloženiji srednji bek koji ima potpunu kontrolu u organizaciji igre. Odmah ima dve realizacije kvalitetne. Evo ga. Dobro, dobro. Odlično, odlično, prvi nam nije prošao, dobra je odbrana. Odmah organizujemo. Pazi na korake.
odlično odigrano, poslednji pas nije dobar. Igraj, igraj. Pasivno! Jedan! Nije ušla, jel tako? Ajmo, skupimo se. A možda probijanje ili penal, ne znam. Ali vidimo već da je to prava organizacija igre, jel tako? Ima glavu i rep, sva tri napada. Odlična odbrana, ne može Rogan da prođe na svoj kvalitet. Ovamo smo imali u trećem napadu odličnu igru. Poslednji pas na krilo ide u noge, jel tako? I onda nas to provocira da moramo nastavimo još jedan. Ali dešava se, jel? Samo ne treba gubiti kontrolu ako se i to desi, da na pravi način nastavimo kao što u stvari jesmo. Da li je bilo probijanje, je mogao si ranije krilu ili je on stajao u 6 metara, to su već milimetri. Znaš, nećemo prosuđivati ovdje. E, dobro, momci, odlično. Idemo ovako. Imaćete 5 pokušaja. Evo, pravimo pritisak kao što je u utakmici, jel tako? Da moramo da damo određeni broj golova iz pokušaja. Evo, ko bi hteo da uzme odgovornost? Pitamo Simu koliko ćemo od 5 dati. Sima. 4. 4, ovo je već prava ambicija. Ajde, ajde. Može. Ovo je već ozbiljan zadatak, 4 gola iz 5 pokušaja, to bi bila realizacija na 80%. E, sad ćemo da vidimo kako će momci to da odrađuju. Kolika je motivacija, kako su kao ekipa dišuli zajedno. Evo, sve ove dečije bolesti, predugo imamo pauze, jel? To se mora insistirati u treningu da budemo efektivniji, da imamo veći intenzitet rada. Odlični su, nemaju paniku, nije prošao prvi, ide drugi atak. Odlično. Evo ga još jednom, Podunavac pokazuje da nema nerve za posljednji pas. 1-0, bravo odbrana. Mirko, nemoj ponavljati iste greške. Taj posljednji pas mora biti dobar. Devet. Dobro, dobra ideja. Odlična odbrana. 3 metra. Dobro. Šutnuće ga Mateja. Ogroman pritisak na Mateju Dodića. Sad svaki sljedeći moramo da damo gol. Bravo, majstore. Tako je. 2-1. E sad treba uticati na igrača koji je bacio tehničku grešku ranije da shvati šta je uradio, jel? U prvom napadu. Da je u stvari pritisnuo ekipu da nema više pravo na grešku. Znači da se zna šta je odgovornost jednog dodavanja koje je tehnički neispravno. Idemo. Bravo, Zec. Bravo, bravo. Mislim da je čak bio i prestup. Sale, mislim da je bio i prestup, jel? Mislim da je bio prestup. To bi Beli mogao da dosudi. Dobro, 3-1, bila je dobra šansa. Evo, klasičan individualni kvalitet. Gledali smo na snimku ovoga. Gledali smo Mikela Hansena. Izađi, Stefane, uđi, Miloš Kos. Da izvučemo najkreativnijeg, da vidimo kako će ovaj da se bori.
jel iz nikakve prilike kažnjava odbranu kad nije izašla. Imamo 4-2, 5-3 ne bi bilo loše. 9, dobar, realan pokušaj, ajmo dalje. Odličan si Zec, odličan. Mišo, tako je. Bravo, momci, ajmo ovde. Super. Odmorite, popijte vodu. E, momci, ajmo malo samo reda. Izvanredni ste, svaka čast, kapa dole opet, po koji put, svaki trening, milina raditi kad ima prava motivacija, jel? Kad se vidi napredak, idemo iz treninga u trening, sve više se shvata, jel? Odgovornost, sve je to na mestu. Rekli smo ove sitne greščice koje se moraju otklanjati u efektivnosti treninga, jel? Mnogo su nam duge pauze između vežbi, pisnemo u pištaljku, idemo sljedeća vežba, onda tu 3-4 čovjeka pričaju, jel? Pije se voda, zamaraju ekipu, jel? Ovi su spremni, ovi nisu. Sve to mora na mnogo veći nivo, ali to je vremena, kao i za sve. Tako, čestitam, predstavili ste se na pravi način, ajmo pozdravimo jednom kako valja. Bravo, momci, bravo. Ajde! Srbija! Evo, imali smo isečak iz jedne teme koja je jako interesantna i bilo bi dobro ugurati je u našu reprezentaciju i u klubove koji se bave tim. To je moje viđenje kako bi se rukomet mogao igrati u kontranapadu i u toj prelaznoj fazi između kontranapada i pozicionog napada i naravno pozicioni napad na 6-0 kako bi on trebao da ima svoju formu i disciplinu. Ja se zahvaljujem još jednom svima na pažnji i nadam se da se viđamo, da je ova pošast prošla, da korone više neće biti, da se viđamo u halama i da se radujemo nekim novim uspjesima i rukometnim utakmicama. Hvala, sve najbolje.